Pa za mene je to pre svega podrška vračarskih odbornika za talentovanu decu Vračara. Time su oni pokazali da je jako važno ulagati u znanje, a zatim je to podrška i meni i mom zakonitom radu u prethodnih 9 godina. I prosto, i pored toga, smatrao sam da je potrebno da podnesem ostavku na mesto predsednika gradske opštine Vračar, zato što Agencija za borbu protiv korupcije kaže da nisam obavestio na vreme agenciju vezano za tu fondaciju gde je upravitelj moja majka. Ja sam se uvek zalagao za poštovanje prava, za vladavinu prava u ovoj zemlji, zalagao sam se za osnivanje Agencije za borbu protiv korupcije i mislim da je ovo čin kojim treba da se ponosi svako ko se bavi politikom. Nije strašno dati ostavku, nije strašno ostati bez funkcije, strašno je biti nepošten, bez morala.